Moj trener jeste Alenka Pidžić Da, čuo sam i za njega. zaista slobodno mogu javno reći da je on za mene najbolji trener. Što se tiče oblasti sporta, prvo psiholog, pedagog, pa tek onda trener. Dok u sebe imam pored njega još jednog trenera, to je Adnan Šubić. Trenutno nam je trener u Slobodi i njegov način profesionalizma i kako radi zaista na jednom zavidnom nivou. Definitivno mogu da kažem jer atmosfera u našem klubu nikad do sada nije bila bolja. Kako je on došao, tako se popravile, mogu reći, sve stvari.